I dobrodošla. Hvala. Je ugledala napokon svetlost dana? Mislim, jeste još gde je bilo? U Požarevcu? U Požarevcu, da, je bilo prošle godine, ali mislim da je ovo vrlo važan događaj jer se Milena vratila u Beograd. Njena prva samostalna izložba je bila još 1928. u Cvjeti Zuzoriću u Beogradu i kasnije je ona nastavila svoje avanture po svetu jer je poznato da je fenomen njenih 9 života opisan kojim Color Media Communications nastavlja u stvari tradiciju popularizacije jugoslovenskih i srpskih poznatih slikara uz angažman umetničkih i modnih fotografa. I to kod nje bio zaplet u Trileru? Zaplet je pre svega ta njena ljubav sa gospodinom, pošto ja znam da ti voliš ovakve priče, normalno, a i ja, sa gospodinom R, koji je bio biseksualac i koji je uz sve to nije bio... Pa verujem, da. A kako si ti... O čemu si ti razmišljala kada si se uopšte upustila u ovaj projekat? Zašto na ovaj način? Vrlo je neobično sve što si ti uradila i sada ćemo, mislim, evo dok si pričala smo i gledali fotografije koje su uradili. Ja bih volila da se zahvalim. Kostime su radili različiti poznati modni kreatori od Dragane Ognjenovića, moju haljinu radila Marija Tarlać i onda je to bilo nešto što, eto, ja sam prvi put iskoristila tu svoju privilegiju da, eto, kao autorka izložbe se pojavim, a samo sam... Koji daju na značaju pravim vrednostima, kvalitetu i tako dalje.